Ali tablete mi ne treba. Ma, na biljnoj bazi, bre. Ne, pusti me to na biljnoj bazi. Verujem ja. Da se otkačete i ti, Boro, mene. Ne, ne, neću da me stavlja u usta mene, zbog tebe. Ja sam zbog tebe kriva. Znači, otkačete se i ti i on mene. Neću. I to me nervira. A neću. Ja ću se borim sa jačim od mene, neću se borim sa slabim od mene. Odjebite, odjebite, odjebite i ti, Boro, odjebite. Odjebite, vi će, okanite mi se. Znaš, ono nešto stavlja. O, Bože. To nešto. Stalo nešto. Neću da mene uzima neku usta. Ne zagriva ništa, neću. Pa znam. Ja nisam kje, ja sam bila kod tebe da sam rekla. Samo strija, brate moj, ja. To ne ti dano do znanja da ti drugari. Znao sam, ali sam rekla. Što? Ja nisam znala ovaj zipanje njemu naočare, nisam znala. Ona je sama donela naočare, ja bih rekla, evo desi, Bori.